dolazi iz kluba Blic Đakovo. Ajde, brzo mu prođi, nemoj čekat! Drži ga, ne može, znaš, ne može. Ne može ga opkorači, ovaj ga je pritisao ga u sebe, da. Bježi mu. Ne može, ne, blokira ga njegov bez... A da, vidim da mu da ga drži. Evo, mogu, sad ću. Desnom rukom. Ajde, Roda! Adro. Nije ovo pasivna borba. Joj, giljotina, joj. A, dourio ga, da, mogu ga uvjeti. Nemoj stojku s njim puno, jebem ti. To, dobro je. Mario, udaraj sada! Samo ne da da sustane. Mario, leva a bola, leva a bola, Mario! Vem pra bola!
znači. Mario, Mario! Radi sa mi stan! Hajde! Hajde! Hajde bat, brzo! Ne može, uvati. Ne možemo. Pa treba ti da odmah sluša ovdje u padu. U padu, da, da. Uči ga! Treba da držim u glavu. Da držim u giljotinu, da. Prška! Može tako, ali nije on toliko jako, kad je ovdje zdola, ne može... Ne prvo napravi kolus napred, ako može, ne može držimo nogu. Reci ga! Ubija, ti si gora u dojku! Ali tu se dosta fisika gubi, snage, na ome. Bro, Rolja! Ajmo! Ajmo sad! Ajmo sad, udaraj ga, Rolja! Ne daj, ti iziđe! Daj, nem! Idi dolje! Roda, idi dolje! Idi dolje! Ma idi mu dolje! Polugu na nogu, ajde polugu na nogu! Bravo, Roda! Jebte, si kraj runde. Kraj ove runde, 5 minuta, vidiš ovo. Что с ним?